Kao što je i najavljeno Martu Požegi, kada su u pitanju kulturna dešavanja koja organizuje Sportsko-kulturni centar, prepun je različitih sadržaja. Filmovi, koncerti, ali ono što čini se ipak izaziva najveće interesovanje među našim sugrađanima, pozorišne predstave, ponovo pune bioskopske sale. Tako je bilo i na sinoćnoj premijeri predstave The Pig Narodnog pozorišta Užice, čiji rad nije nepoznat našim sugrađanima, ali ipak da li zbog ove kratke pauze ili same predstave, sinoć je vladala posebna atmosfera. Bilo nam izuzetno zadovoljstvo da nastupamo pred našim komšijama, pred požeškom publikom. Reakcije su bile divne, jako smo zadovoljni. Predstava je išla jako dobro. Ova predstava, generalno, potrudili smo se da dočaramo neki nušićevski humor koji je malo sofisticiraniji od onoga što imamo svakodnevnu priliku da vidimo i mislim da smo u tome uspeli. Imali smo dokaz večeras da smo odigrali odličnu komediju i publika je, onda se to nadovezuje na prvo pitanje, publika je super reagovala. Ovu predstavu igramo dosta dugo, mislim godinu dana, već imali veliki broj izvođenja, baš smo sad pričali o garderobi da odavno nismo imali ovako dobre reakcije i da je bilo ovoliko uzbudljivo igranje. Predstava The Pig sastavljena je od tri jednočinke Branislava Nušića, Svinja, Dugme i Kijavica i priča o jednoj beogradskoj građanskoj porodici kojoj u posetu dolazi prijatelj iz inostranstva koji, služeći se lošim engleskim jezikom, pokušava da ostavi utisak, otuda i sam naziv predstave The Pig. Niz komičnih situacija, nesporazuma i karakterističnih likova izazivali su smeh kod svih prisutnih, što je inače slučaj kada su u pitanju Nušićeva dela. Mislim da nema recepta za uspeh, da je on dao dobar tekst koji imao potencijala ozbiljnog, a da smo, čitava autorska ekipa, da je taj potencijal iskoristila i ispričala tu priču koja onda publici biva zanimljiva. Tako da Nušić je sigurno jedan od najboljih, možda čak i najveći naš komediograf. Tako da, da, mislim, to je to, to je bilo neki garant da smo na dobrom putu kada smo odabrali taj tekst. Nikad ova predstava nisu reakcije izostale nikad od strane publike u ovoj predstavi. Mi izvodimo već neki možda 15. put, tako nisam siguran, i uvek je bilo dočekano i u Užicu, a i ovde, sa velikim oduševljenjem. Pune bioskopske sale, potreba za kartom više i interesovanje građana o sledećim sadržajima najbolja je potvrda da se kultura vraća u svoje redovno stanje, što je dodatni podsticaj za glumce kojima je scena itekako nedostajala u prethodnom periodu. Uželili smo se više igranja, većeg fonda predstava, kao i publika, i odziv je neverovatan, mnogo veći nego što je bio pre. Sad sam čuo da su ukinuli sad sve te mere, te razmake i to sve, tako da smo se svi želeli da igramo to u punom kapacitetu nekako i u Užicu i na drugim scenama, ne znam, velika, to dosta znači kada je dosta više ljudi i ja očekujem da to bude sada još više ljudi, da se to interesovanje prosto proširi. Video sam večeras dosta mladih ljudi u publici, to je posebno dobra stvar za Požegu. Ova godina za Narodno pozorište Užice bila je i više nego uspešna, izvodi se veliki broj predstava, puno projekata je u planu, ali kao kruna dugogodišnjeg uspeha stigao je i Sretenski orden prvog stepena za naročite zasluge u oblasti kulture, a povodom 160 godina od prve predstave. Jako bitno da na nivou jedne institucije, tako da kažem, Narodnog pozorišta, dobijemo jedno takvo priznanje. I svakako će ući u neki istorijski arhiv Narodnog pozorišta u Užicu koji će u budućnosti davati možda neki još veći motiv da se još uspešnije bavimo ovom stvari. Sve Požežane vrlo brzo očekuje još jedna predstava Užičkog pozorišta koja će prema rečima glumaca biti podjednako zanimljiva. Igrom slučaja igram i ja u toj predstavi, tako da, da, ona je imala premijeru pre ove, pre Svinje, i igramo je nešto duže i da, to je isto jedan drugačiji humor, malo romantizovana komedija, tu se ljudi onako zaista lepo osjećaju u tom šarenilu i u toj priči, tako da mislim da ćemo opravdati očekivanja, sada smo kao zakucali neki nivo, nećemo biti ispod, ja mislim. Predstava I to se zove ljubav na repertoaru Požeškog bioskopa je 30. marta sa početkom u 20 časova. Cena karte I za ovu predstavu biće 300 dinara.